Plemenit duh prezire utabanu stazu i traži slobodu, jer samo organizovan čovek je i slobodan čovek. Dobro je kad se to rano nauči. A jedan dečak, pre nego što je uspeo da samoorganizovanošću, darom i uspešnošću postane čovek vredan poštovanja i pomena, je upravo tako i počeo. Reč je o gospodinu Radmilu Armenuliću, čoveku koji je od te 79. godine, kad je izabran za saveznog kapitena državne teniske reprezentacije, ostao punih 18 godina na tom mestu. Brojka vredna za Ginisa, kao i broj vrhunskih sportista koje je on poveo do uspeha. Boba Živojinović, Goran Prpić, Goran Ivanišević, Bruno Orešar, Srđan Muškatirević. Tenis mu je omogućio da nekoliko puta obiđe svet. Njegovo detinjstvo je obeležio Dorćol i igre na Kalemegdanu. Prvi nestašluci su bili ne sa loptom, nego sa ponekom ciglom u ruci. Pa ne znam da ste to pročitali, je tačno. Posle rata, praktično od tog Drugog svetskog rata, kao dete, vi niste imali ni priliku da se zabavite na drugi način, sem da odete u park i da onda se bavite nekim stvarima koje su za danas potpuno nepojmljive. Moja prva igra koju sam naučio zvala se robije, to je bacanje cigala. Postave se cigle uspravno, a onda recimo sa jednom 5-6 metara sa drugom ciglom gađate te cigle. Međutim, kako da bi bilo prešlo u naviku da se igramo sa ciglama, posle smo se igrali tako što smo se i tukli sa ciglama ili nekoga tukli ko nas je dirao, tako da je to bila ovako jedna vrsta zabave, dok kasnije nismo pronašli nešto drugo, lepše, jer smo se kroz taj Kalemegdan uglavnom šetali, igrali. To nam je bilo praktično mesto za okupljanje i zabavu. Pogotovo meni koji sam rođen na 200 metara od Kalemegdana, u ulici Kralja Petra, to je Dorćol. Ja sam Dorćolac. I veoma mi je žao što više ne stanujem tamo, ali nekako sam se sam navikao i na Novi Beograd, ali mi je nekako Dorćol ostao u srcu. Godine, kad se setim te 47. 8. to su bila teška vremena. Bila je i nemaština i onda kao mali sam razmišljao ne samo kako da se zabavim, nego kako i da nešto i zaradim. I onda sam video da ljudi igraju tenis, pa sam otišao da skupljam lopte. A tada su tenis igrali ovako, sada mogu da kažem, interesanti ljudi. Uglavnom generali, poneki imućni ljudi, predratni neki, da kažemo, bogataši, imućni ljudi, inženjeri, lekari, kompozitori, slikari. Tako da sam ja skupljao lopte, recimo, Dedijeru, Đilasu, Žiki Zdravkoviću, dirigentu, Ivanu Radoviću, slikaru. I onda sam dobio po neki dinar, a davali su mi po neki put i reket tako malo da lupam u zid. Tako da mi je to posle bilo zabava. Sa tim parama koje sam zaradio, tako smišljao sam neke stvari. Gledao sam recimo decu koja su mogla da sebi priušte da kupe trotinet ili njihovi roditelji, ja to nisam mogao, nego sam sam nekako to uspeo da sklepam, kako se to kaže, pronađem neke kuglagire, pa onda odem kod nekog limara, nekog čikariste, pa mi on napravi neke osovire, da mi neke daske, onda se napravi trotinet, pa se onda spuštamo niz neku ulicu. Čak sam organizovao i neke trke, sećam se trotineta. Ja sam stavio broj 1 jer sam volao da pobeđujem već kao mali.
Pa pošto su ovi imali svi bolje trotinete od mene, onda sam im noću stavljao pesak u one kuglagere, tako da ne mogu da krenu. Tako da, eto, to su bile te godine kojih se i rado sećam, ali kad pomislim kako je sve to bilo, nekako me i prozima neka jeza od svega toga i, što kažu, ne ponovilo se. Jer rat uvek ostavlja teške posljedice i razne rezove na srcu. Sećanjem na prvi dobijeni reket, gospodin Armenulić nastavlja svoju priču. Pa, sećam se da je moja majka prodala nešto, ali ne mogu da se setim šta. Da li je prodala neku staru bundu ili neki komad namešte, ja više ne mogu da se setim. Znam da mi je kupljen reket. To je bio neki francuski reket. I onda sam ti počeo da igram. I bio sam veoma revnostan. Odlazio sam rano ujutru, pa sam igrao, recimo, lupo u zid, pa tako onda malo kopirao neke koji su već znali da igraju. I onda me zapazio jedan trener, neki čika Ljubiša Radovanović, koji je bio Kraljev trener. I to mi se naročito dopalo što je bio Kraljev trener, jer moj otac je bio Kraljev oficir. Tako da sam nekako bio vezan za monarhiju još kao mali. I on je pokazao te prve udarce, pošto je imao izvanrednu tehniku, on je bio dobar igrač. I tako sam počeo da igram. Negde sa 11 godina sam osvojio prvenstvo skupljača lopti. I sećam se da sam onda dobio na poklon patike. Naravno, to je Borovo proizvodilo i bile su plave. A pošto je tenis tad važio uglavnom za beli sport, onda mi je majka to farbala, te patike, sa nekim cinkvajsom. I naravno, ta farba ostane jedno, dva dana, jer kad malo ovako presavijete nogu, ona farba otpadne, pa smo to tako stalno nekako krpili. Tako da sam imao, eto, i bele patike, navodno. I onda sam nastavio da igram, to je bilo u teniskom klubu Partizan. Poslije sam osvojio prvenstvo Srbije sa 16 godina, sa 18 sam osvojio prvenstvo države i tako sam krenuo u te teniske vode. Istovremeno sam studirao prava, završio sam prvi stupanj, ali posle sam završio neke druge stvari. Sa 23 godine gospodin Armenulić odlazi u Nemačku, gde kao igrač i kao trener ostaje punih 16 godina. Da, ja sam sa 23, 24. godini otišao za Nemačku, jer sam se ovdje bio posvađao sa tadašnjim saveznim kapitenom Josipom Paladom, jer sam bio ušao u reprezentaciju, odstavio u rezervu, a u Nemačkoj sam upisao visoku trenersku školu, odnosno sportsku školu, to je ovdje kao DIF, i to sam završio. A istovremeno sam igrao profesionalno. Igrao sam prvu ligu u Nemačkoj, 17 godina sam igrao u Nemačkoj profesionalno i posle sam radio kao trener. Mogu da kažem da je to jedan veoma lep period mog života, gde sam nekako bio cenjen i kao igrač i kao trener. A ono što je najvažnije, čovjek u Nemačkoj nauči neke stvari, to je pre svega da bude tačan, da bude disciplinovan. Jednostavno, naučite jedan drugi način življenja, naučite na fantastičnu, recimo, higijenu, na red i mir. I mislim da mi je to mnogo značilo u životu. Tako da danas ja uvek ili nekog čekam, ili ispred kuće skupljam đubre, neke hartice ili nešto što svet baca, ne primećuje da se po ulici ne baca, ili recimo kad vidim nekog na semaforu da izvadi pepeljaru iz kola pa istrese, mene to recimo užasava. A ja sam igrao od ujutru do uveče. Od ujutru do uveče sam igrao tenis, davao sam i privatne časove, trenirao ekipe, a nedeljom sam igrao za ekipu. Tako da je to bilo strašno naporno. Meni se dešavalo, recimo, uveče kada dođem kući, ja se odmah istuširam i obučem pidžamu, jer se bojim, ako sedim da gledam televiziju, da ne zaspim u odelu. Ali
kažem, rado se sećam, ja sam navikao da radim i navikao sam na red. Tako da, kada sam se ovde vratio i na poziv ljudi iz Teniskog saveza i kada sam postao saveznik kapiten, ja sam pokušao da taj red zavedem i ovde. I čini mi se da sam uspeo. Ja sam kao kapiten uveo jednu vrstu discipline, ali na jednoj prijateljskoj osnovi i to je uspevalo. Ja sam volio igrače, oni su volili mene. Kada smo na terenu i kada se nešto radi, kada se igra, ja sam bio savezni kapiten. Kad posle pobedi vode u diskoteku, onda sam drugi prijatelj. I tako sam to radio godinama i čini mi se da i to bilo uspešno. Te 79. godine, kad se vratio u zemlju, izabran je za saveznog kapitena reprezentacije. Dolazak u zemlju je bio obeležen i jednim od prvih kabrioleta u Beogradu, koji su osim njega imali samo Sergije Lukač i Ika Florida. Da, mene je povukao Ika Gligorijević, on je arhitekta, ne znam da znate, čuli ste za njega sigurno, on je vozio Floridu. I njega zovu Ika Florida. Vozio je, mislim da je bio svetlo zelen auto, bio je kabriolet dvosed. I on, kad ja se vratim iz Nemačke, ja sam vozio Volkswagen. Vozio sam nekoliko Volkswagena i imao sam sa otvorenim krovom, ali nije bio klasičan kabriolet. I meni se to jako dopalo. Šta sam imao, 24-5 godina. I on uvek prođe sa nekom damom, ona povezana s nekom Arabom, tako je to leti, meni je to bilo sve simpatično. I ja već sledeće godine kupim Carbon G-u, to je Volkswagenov model, isto dvosed, i tu uzmem crven. Pogotovo što ta crvena boja i crvena boja sa, uvek me je privlačilo to kad sam gledao te stare filmove, automobil crvene boje, dvosed sa belim volanom. I to mi je recimo ostalo iz tog filma Držite lopova sa Cary Grantom i Grace Kelly. To je bio jedan Mercedes, crven sa belim volanom. I samo kad već o tome pričam, bio sam pre dve godine gost u Berlinu firme Mercedes kao predstavnik olimpijskog komiteta. I taj sam auto video jer imaju oldtimere u jednom delu koje čuvaju iz raznih filmova i sedeo sam u tom automobilu. Kupio sam taj auto i naravno i ja sam onda počeo da prolećem kroz Knez Mihajlovu ulicu, jer onda je moglo da se vozi. I moj kum, pokojni glumac koji je nešto stariji od mene, Aleksandar Gavrić, bio je oduševljen sa tim automobilom. I tako, malo smo kopirali nekog, gledali smo šta drugi rade, pa smo se i mi tako ponašali. Ja sam dao već neke podatke i to i rekli su mi da ću ući u Guinnessovu knjigu rekorda. Niko od teniskih kapitena nije bio bez prekida toliko dugo. Neil Fraser je bio 16 godina i valjda 5-6 meseci. Nikola Pilić sa prekidima je bio isto negde oko 17 godina, ali ja sam bio najduže. I naravno, to je bilo stvarno zlatno doba našeg tenisa, da ne pominjem sve te rezultate. I ne samo što su pobeđivali, nego je to bio jedan lep život. Naporan, ali lep, jer mi smo praktično bili stalno na putu, avioni, torbe, reketi, promene mesta, recimo sa Floride, sa plus 30 idete u Varšavu na minus 25, onda morate da se prilagodite i klimi i uslovima, onda uvek, naravno, povrede. Ali čovjek kada je nešto uspešno, nekako zaboravite
ružne stvari, pa se seća samo lepih. Sećam se šta sam sve radio i obećavao igračima u slučaju kad pobede šta ću ja da uradim, kako ću da ih zabavim. I bilo je još uvek ružne neke anegdote šta se sve dešavalo. Šta znam, recimo, u Španiji, obećao sam im u Španiji da ću posle pobede da skočim obučen u bazen. Pa se to desilo. Da sam uspio da skinem sat, jer su me oni bacili. Pa sam se u Indiji penjao na slona. Pa sam u diskoteci pevao jedan put. Oni su to jedva čekali da me čuju kako peva. Pa i tako. Mislim, bilo je raznih događaja. Ja sam podmladio reprezentaciju. I moji igrači su ulazili u reprezentaciju sa 16-17 godina. Boba Živojinović, njega sam uzeo kad je imao nepunih 17. Imao je 16 godina. Veliki talenat. Imao je jednu harizmu posebnu. Volao je i tenis, ali volao je i život. Meni je to sve bilo simpatično. Možda je mnogo više postigao da je malo više volao tenis nego život, ali dobro, postigao je dosta. Zec, ja ga zovem Zec, Goran Ivanišević, njega sam uzeo sa 16 godina isto. Prpić sa 16, Orešar sa 16, Muškatirović sa 17. Znači, ja sam bio sklon da možda te starije igrače koristim samo u nekim određenim trenucima, ali sam bio siguran da treba uzimati mladi igrače i onda ih voditi. Jer ako pustite da igraju stariji, onda ostare i ovi koji su mladi, pa onda imate samo stariji igrače. Tako da sam ja uvek imao mladu reprezentaciju. Kad čovjek ima uspeha, on je zadovoljan. I ja kažem, čovjek vredi samo onoliko koliko uspeva da nešto postigne. Ja sam i kao igrač i trener postigao dosta. Ali mislim da sam bio najzadovoljniji kada smo nekoliko puta bili treći na svetu i kada smo posljednje godine, a to je bilo 90. mogli da budemo i prvi i onda su ne išle ove sankcije. Od tog zadovoljstva to mi je najtužniji trenutak. Jer mi smo bili ušli u polufinale i trebali smo da igramo sa Francuzima i tada je predsednik Hrvatske Tuđman zabranio hrvatskim igračima da igraju reprezentaciji i tu smo stali. Ali najzadovoljniji sam bio uvek kada vidim da posljednja lopta ide u mrežu ili u aut od protivnika. To je veliko zadovoljstvo. To ne možete da zamislite i kao igrač i kao trener. Kada vidite da je meč lopta i vidite da ta lopta ide u mrežu protivnika ili ide u aut. I to je fantastično zadovoljstvo. Kad vidite da neko drugi gubi koga vi želite da pobedite. Znate kako? Vi ne možete svog suparnika ili protivnika da volite. Ja čim stanem preko puta mreže, ja ga mrzim. Posle kad smo u garderobi je druga stvar, ali ja ne mogu da navijam za nekog ko hoće da me pobedi. Gospodin Armenulić kaže da je srećan jer mu je tenis omogućio da svet obiđe nekoliko puta. Ja sam imao možda i tu sreću ili nesreću, to su daleka putovanja. 4 puta Australija, Novi Zeland, Japan, Azija, Afrika. Mislim, to su putovanja, ali znate kako, teško je putovati. Ja sad kad vidim aerodrom, meni se sve okrene. Jer stalno ste sa torbama i stalno ste negde nešto čekate. Da poletite, neće, oće, magla, kasnite, da li ćete da uhvatite sljedeći avion, onda stalno ste, menjate hotele. Meni se desilo jedan put da sam se probudio. Znači, sad gledam neke tapete, nešto šareno i to, i uhvatim telefon da pozovem aerodrom. A ovaj portir mi kaže, a ja bio u Nišu, potpuno sam zaboravio, tad nisu ni imali aerodrom, čovjek se zapanjio da ja pitam, mislio je da bi se nešto desilo. Tako da, mislim, od tih silnih putovanja i razgovora, igranja i to, čovjek neki put se toliko premori da ujutru ne zna gde je. A to mi se dešavalo.
sećajući se prvog uspeha, kaže. Pa mislim da je to bilo sa 16 godina kad sam osvojio prvenstvo Srbije. Činilo mi se da sam uspeo, ali onda prvo sam dobio pehar. To je bila meni stvarno velika stvar. Pa sam onda dobio od kluba Partizana neku hranarinu, u to vreme veoma veliku, skoro da sam imao platu kao on, recimo direktor nekog velikog preduzeća. Oni su nam uplaćivali po raznim restoranima kao pojačanu hranu. Pa je to bilo, ne znam, u kafani Prozor, pa Stari Beograd, pa Skadarlija. Tako da sam se osjećao nekako važno. Znate, vi imate para u džepu, možete da odete, da jedete, da hoćete. To je bilo veoma važno u to vreme. Iako ih ima mnogo, nekih ličnosti se posebno seća. Kao 16-godišnjak su me pozvali da igram Dubo. I onda s jedne strane su igrali Koča Popović i general Korać, a ja sam igrao s Tito. I on mi je tom prilikom kazao, slušaj Armenuliću, ja znam da ti dobro igraš, ali ja sam za svaki slučaj njima kazao da treba da izgube. Tako da je to meni ostalo kao duhovito. Inače, upoznao sam ili video sam raznorazne ljude. Ja sam recimo jednom prilikom video skup ljudi koji će retko ko da vidi ikada, sad više ne može da ih vidi jer više nisu živi. Video sam jednu skupu u kockarnici u Monte Carlu, u jednoj posebnoj odeji kako se kockaju kralj Faruh, Churchill i kralj Petar. Mislim da je to ovako. I jedna, tad je bila direktorka Pari Mača, jedna starija dama, već je valjda imala preko 70. Sećam se te njene ruke i tih zlatih brezletnih koje je imala ovako od lakta do ovoga zgloba. I sećam se mog pokojnog kolege Ike Panajotovića kad je kazao, prosto mi kaže dođe da je krcne u ruku, pa sve ono da spustim u džep. Video sam recimo, bio sam gost Nekermana. Znate ko je Nekerman? Jozef Nekerman, koji je multimilioner, ali koji je svako jutro u 6 sati odlazio u fabriku i pregledao, recimo, kad je konfekcija u pitanju, da li je svako dugme dovoljno pričvršćeno. Tako da sam stvarno upoznao bogate ljude, ali koji se ponašaju normalno. Na pitanje čega se odrekao zbog karijere, gospodin Armenulić dodaje. Ja sam pogubio mnoge kontakte sa svojim prijateljima, pogotovo iz škole, ja nisam bio tu. Kad sam bio igrač, ja sam bio i tu i nisam, bio sam na putu. Kad sam otišao za Nemačku, onda sam bio tamo, tako opet nisam bio prisutan. A što se tiče roditelja, ja sam se trudio da sa njima budem u kontaktu stalno, uglavnom telefonom. A drugo, ja sam mojim roditeljima dosta i pomagao. Jer recimo, mnogi su dobijali automobile od očeva, ja sam svom ocu kupio auto. Za razliku od drugih i mnoge druge stvari. Sada ne pričam da ispadne da se hvalim, ali sam veoma ponosan što sam sve što sam uspeo zaradio sa, što kažu, dve ruke i dve noge i glavom. Tako da mnogi nasleđuju, mnogi imaju bogate roditelje. Ja ne. I mislim to je lepo osjećaj. Gospodin Armenulić je kao mlad osetio ukus pobede, nezavisnosti, slave i obožavateljki. Na pitanje kako se brani od njih, gospodin Armenulić odgovara. Pa nije jak kriz, mnogo se nisam ni branio. Ono što mi se dopadne, ja sam prihvatio. I naravno, ja sam uvek volao interesantne osobe pored sebe. Znate kako, lepota je jedno. Možete da upoznate lepu devojku, a da bude neobično glupa, onda to ne znači ništa. Tako da sam se uglavnom bazirao, što kažu, na interesantnost i na nekog ko bi je bio zanimljiv. Govoreći o ćerki Gordani, gospodin Armenulić kaže da je odrastala najviše uz baku. Ja sam imao veliku pomoć u svoje majke. Nju je praktično podigla baba. I one su do te mere sada vezane da jednostavno
jednostavno neke greške koje pravi jedne i druge, one ne priznaju jer misle da je to normalna stvar i one su strahovito vezane. Jedna i druga se zovu Gordane. I ja sam pomagao više finansijski i naravno kad god sam bio tu, bio sam sa čerkom, ali uglavnom je moja majka obavila veliki deo posla i možda je to i dobro, a s druge strane možda i nije, jer kada se mnogo dete razmazi, onda kasnije se teško snađe u životu i jednostavno onda ne može da razlikuje neke stvari. Ali dobro, to je bilo tako i ja nisam imao drugo rešenje. Mirjana je to prihvatila na najlepši mogući način. Ona je moje ćerki prijatelj. Što se tiče moje pokojne supruge, mi često i slušamo po neku njenu pesmu, na godišnjicu odemo zajedno na groblje i mislim da je to ovako jedan prirodan način ophođenja i to mislim da bi trebali svi tako da se ponašaju, jer to je jedan civilizovani način ponašanja. Te prema tome, meni u tom pogledu, što kažu, ajde da ne kažem da mi je prijatno, ali mi je normalno ponašanje. Klubu književnika gospodin Armenulić kaže da se osjeća kao kod kuće. Pa mi smo stvarno u taj klub išli kao da nam je to stan. I idemo, išli smo ranije svake subote, sad smo malo proredili. Verovatno ćemo ići u klub književnika na Novu godinu. Ja mnogo Nove godine ne volim, a u klubu se osjećam kao da nije Nova godina, nego kao da je bilo koje drugo veče. Jer baš da moram za Novu godinu da se pripremam, to mi je nekako ovako, šta znam, meni je Nova godina praktično svako veče kad prođe 12 sati, ako mi je prijatno. Jer će i sledeće godine u to vreme isto biti taj period. Ali dobro, to je ipak jedan događaj koji je prijatan. Kaže, možda ćemo otići u klub književnika, ali ako se pojavi neko drugo mesto, možda ćemo i na drugo mesto, a možda neću nigde. Još se nisam odlučio. Odnosno, nismo se odlučili. A sa Radmilom sam se upoznala, za neverovati, u klubu književnika u Beogradu. Mislim, Beograđani tačno znaju gde je taj klub, a malo za šire društvo koje sluša, malo da bolje objasnim, to je vrlo popularan jedan restoran koji je poznat po tome što su tu dolazili i dolaze i dalje umetnici, sportisti, znači književnici, uopšte tako jedna branša ljudi koja se između sebe vrlo često sreće. I tu sam ja upoznala Radmila zahvaljujući tome što nisam sa Ružicom Sokić, sam bila u klubu posle jedne predstave, bio je tada Bitev i mi smo došli nešto da večeramo, pa nismo dobile sto. U to vreme je klub bio pun uvek kao oko i onda je bio tamo moj prijatelj Koča naš čuveni, Koča Konstantin Milić sa akademije, koji je bio zadužen za studentska pitanja na Pozorišnoj akademiji kada sam ja bila student. I on je stajao sa Radmilom, njih dvojica su isto čekali su njih dvojica sto. I onda je Koča, videvši nas dve, rekao Radmilu, pa znaš šta, daj ako kad mi dobijemo sto, pa da damo njima dvema, ipak nema smisla. I oni su dobili brzo sto, pošto su tamo već čekali duže vreme, i da onda dadoše nama taj
a stale mi sedosmo nas dve. I sad ja kažem Ružici, znaš šta Ružici, nema smisla, sad ljudi nama ustupiše astal, sad oni da stoje i dalje da čekaju, daj da im kažemo pa neka sednu ovde ljudi, znamo i Ružica, ja Koču, a ovog gospodina ćemo da upoznamo. I mi pozovemo Koču i kažemo dođi Kočo sa tvojim prijateljem pa sedi tu. I oni sedoše naravno sa nama i tu smo se mi upoznali, Radmilo i ja. Naravno, ni sanjala nisam u šta će to posle sve da se pretvori, jel? I da će jednog dana da se završi brakom. Nisam pojma imala. On je bio šarmantan, simpatičan, sve je to u redu. I kada se on predstavio, rekao Ermenulić, ja sam znala Silvanu kao pevača, jel da? Nisam je lično poznavala, ali sam naravno znala za nju i sve to tako lepo, sve u redu, Armenulić, Armenulić, rekao ste vi muž Silvan, jeste, i tako, onda su krenule tako raznorazne priče, ali eto, sudbina je takva da se sve to ispodešavalo kasnije, što se ispodešavalo. Pa to je jedno, da kažem, lepo domaće vaspitanje, koje meni prija, a osim toga, ona je kao osoba veoma zabavna. Uostalom, vidjet ćete kad budete razgovarali sa njom, može da priča o svemu i svačemu, obrazovana je. A drugo, ima neke osobine koje ja volim, veoma je tačna, pouzdana i to je ono što sam pričao, ono što sam naučio u Nemačkoj, tako da sam to pronašao i u njoj. Radmilo je osoba koja, ja mislim, može da osvoji svakoga. On je izuzetno duhovit, pre svega. Vrlo je dobar čovek. Hoće da pomogne svima. Zatim imamo jako mnogo zajedničkih osobina. On voli pozorište, voli muziku, voli dobru knjigu, voli dobar film. Sve to što ja, našli smo tako zajednička interesovanja. Šarmirao me je, puno je, zaista je šarmantan. I eto tako, to je to. Šta ima dalje? Neću mnogo da ga hvalim da bi ga neko ne otme. Bili smo zajedno pre braka dosta godina, tako da smo mi u stvari jako mnogo godina već zajedno. A brakom praktično meni se nije promenilo ništa. Znate, uvek sam čula neke priče, kada se, ne znam, udaš, oženiš, to ti se promeni, pa ti se desi ovo, pa ti se desi ono, pa prestane interesovanje ovako, pa prestane onako. Međutim, ja apsolutno ništa nisam primetila da bi se promenilo. Potpuno mi je sve isto. Mi smo isto živeli i pre i za vreme braka. Jedino je taj potpis, eto tu inače. Zaista, mi smo i dalje takvi ostali jedno prema drugom kakvi smo bili i pre. Tu je i ljubav, i poštovanje, i prijateljstvo, i sve što je potrebno u jednom braku, razumevanje, tolerancija. Ponekad i poneka oštrija reč, normalno, i sa jedne i sa druge strane, ali uvek neko mora da popusti, a to sam obično ja. Šalim se. Čovjek treba da pokuša da u svom stanu napravi atmosferu, da može prijatno da sedi, da provodi dane i sate i mislim da smo u tome uspjeli. Jer, evo, ovaj stan koji ovde vidite, praktično, ja sam sve što je u Nemačkoj zarađeno i to uloženo ovde. I onda neki put je lepo sedeti u svom stanu, gledati neki dobar film ili nešto čitati ili slušati muziku. Mi i slične filmove volimo, pogotovo te evergreen stare filmove, tako da nas to i odmara i nekako se čovjek podsjeti na neki period vremena.
Uopšte muzika je deo mog života, apsolutno ne mogu da zamislim stvarno svoj život bez muzike. Mislim da to toliko ispunjava čoveka i meni je prosto žao ljudi koji recimo nemaju sluha ili ne vole muziku. Ne znam da li uopšte takvi postoje, ali ako postoje, baš mi ih je žao. Jer muzika je zaista nešto prelepo. Ne izlazi majko više pred naš bagrem beli i ne čekaj u kraj puta na mene dan celi. Ne proklinji kroz plač nikog, utri suze svoje. O, nevernu ljubav srce razbilo se moje. A na pitanje da li dalje pije levom rukom kafu, iako je dešnjak, gospodin Armenović odgovara. Da, pa znate zašto pijem? To je interesantno, možda je to i tačno. Jer svi piju sa desnom i meni se uvek čini da je na toj strani uvek prljavija šolja, bez obzira koliko se pere, pogotovo u restoranu. I kad uhvatite levom rukom i pijete onu, znači drugu stranu koju retko koriste. Tako da i u kući pijem sa levom rukom, iako perem u mašini, šta znam. Ali mi se čini da, da je s te strane uvek šolja čistija. E sad, ovde nema filđana, pa da nema drške, onda verovatno ne bih pio kafu. Govoreći o željama, dodaje. Da čovjek bude zdrav, to mislim da se podrazumeva. Tako da to uopšte ne bih uvrstio u želje, mislim da je to želja svih. Jer znate onu poznatu izreku da bolestan čovjek ima samo jednu želju, da bude zdrav, da i tako dalje. A druga mi je želja da bude mir. Da počne da se živi mirno. Da prestanete da gledate dnevnik, ali da ga ne gledate obavezno, nego da gledate neke druge stvari. Ja recimo do pre 20-30 godina sam dnevnik gledao po neki put. Uglavnom sam gledao ili filmove ili neke sportske emisije i tako dalje. A sad sve živo gledam šta se dešava u svetu, u Irak, stalno gledate 20-30 mrtvih i gledate neke događaje sa Kosova, tužne. Tako da želim da gledam druge emisije i da bude mir. Što reče i moj muž, normalno da svako sebi želi, što je, naročito što ide stariji, želi da bude zdrav, koliko može da bude zdrav, da ga ne lupi neka bolest, ne daj Bože, da ne može iz nje da se izvuče i to baš ne bi bilo dobro. Normalno da svako želi sebi samo ono što može da mu pričinjava zadovoljstvo, što može još više da ga ispuni. Ja imam, svaki čovek ima želje, ali neke specijalne želje, ja nešto nisam nikada ni imala neke specijalne želje na nešto, na neku daljinu, na nešto. U tom momentu što radim uvek sam želela da to bude kako valja i da uradim ja kako valja. Želela bih da mi i dalje bude dobro. Eto, da mi i dalje prosto bude dobro. I svima nama koji su mi bliski. Svima onima koji su mi bliski. Da imam mogućnosti, ja bih napravio privatan zoološki vrt. I mislim da bih tu sedeo po ceo dan. I volim i delfine, volim i pingvine, volim i pse, slonove. I divlje životinje volim, tako da bi sigurno, kažem, da imam mogućnosti, napravio mali zoološki vrt. Ne mogu da kažem zaista da nisam zadovoljna. Ja hulila bih na Boga što kažu da nešto drugo kažem. Jer bavim se poslom koji volim, bavila sam se poslom koji volim i jednim i drugim, mislim i na muziku, mislim i na glumu. Odrasla sam u jednoj divnoj porodici. Moji su roditelji fantastični, zaista. Dali su mi jedno vaspitanje koje mi je mnogo značilo kasnije u životu. Sećam se njih, mamine i tatine rečenice, kada
sam ja odlazila na fakultet i odlazila iz Subotice, jel, na studije. E pa kaže, mi smo te vaspitali, sad kako smo te vaspitali, a dalje sve što radiš, sebi radiš.